Pobedom u Leskovcu protiv Sloge, Pirotski radnički prekinuo seriju loših rezultata i u mnogo boljoj atmosferi odlazi na gostovanje Meševu. Nova Ilija u ligi igra odlično, pa Bela očekuje težak zadatak, verovatno mnogo ozbiljniji nego u Leskovcu. Dosta tvrda ekipa, malo golova su dali, malo golova su primili i u ovih 9 kola su odigrali samo jednu utakmicu gde je bilo više od 2 gola. Izgubili su od Lasine 2-1, ali i tu su na 0-0 promašili penal i verovatno bi ta utakmica išla u nekom drugom pravcu da su to oni realizovali. Zahtevan protivnik, jedna ekipa dosta iskusna koja je sastavljena uglavnom od igrača iz Kruševca i okoline i takmičarski, kažem, nastrojena uvek na mali broj golova. Evo i poslednju utakmicu koju su igrali su izgubili i to mogu da kažem nezasluženo iz jednog prekida u Vranju, igrali su celo poluvreme s igračem manje, tako da zahtevan protivnik i uslovi igre koji su tamo sigurno nam ne idu na ruku, ali eto, moramo ići paralelno sa svim tim stvarima. Beli vredno rade na treninzima, mnogo je lakše i trenirati i igrati posle pobeda. Ovaj meč je izuzetno važan jer se ulazi u poslednju trećinu prvog dela prvenstva. Naravno da igračima prija i naravno da je bolje i lepše raditi posle pozitivnog rezultata. Imamo jednu posle ove utakmice i serije od dve utakmice koje po meni bi trebali da rešimo u svoju korist, neće biti lako naravno, ali i posle jednu seriju derbije u četiri kola, ali taj ritam koji imamo od nedelje do nedelje ili od subote do subote nije nikad bio upitan, momci sve obaveze ispune maksimalno, je sad, kažem, vidjet ćemo kako će to izgledati subotu. Utakmicu će propustiti Božidar Mančić zbog kartona. Utakmica Meševo-Radnički Pirot igra se u Meševu u subotu od 14:30.